Ćao prijatelji, dobrodošli na Langšteni kanal, nastavljam sa igrom Ratchet & Clank. Ugasio mi se mikrofon. Dobrodošli nazad na LN, igramo Ratchet & Clank, kako ja, aha vidim. Htio sam da kažem kako da stignem na onu stranu. E, gde si? Kako je? Dobili smo novo oružje, kupili smo novo oružje, ovaj Pixelizer, to je ovo oružje. Stvara neprijatelju piksele i ubija ih veoma, veoma brzo. Imamo ovde zlatni bolt. Nemoj da me pitaš gde, nemam pojma, naći ćemo ga valjda. I imamo nove cipele, čizme, patike, to jest Magna Boots, magnetičke patike. Veoma cool stoji uz ovo delo, veoma cool izgleda. Da, imamo i neke ekstrasa, da vidimo šta imamo sa, jer smo skupljali 5 ovih zlatnih boltova, što nije baš puno, ali eto brate, što da ne. Imamo novi Quark Boot masku. Bot, u stvari bot, nije boot, bot je rekao boot kao ono, boot sa cipele, brate. Ok, nema kako izgleda. Ja, vidi ga, sa krom ustima, ne seri. Čekaj, ne mogu da vidim kako izgledaš. Pazi ovo, kako ludo. Pa dobro, nije loša, ajmo malo da igramo s njim, sa ovim botom. Uuu, brate, imam loš predosećaj, da li će ovo, ajde pucaju na tamo ti mali robotić. Neću, imam predosećaj da će ovo izaći. Oda, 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 ali nisu toliko teški. Ajde ti, e, odakle ovaj kristal? What the heck? Gde sam ga našao, bre? Imam li još ovde? Daj mi još. Daj ribu, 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 ribu. A treba da se kaže sa ovde. Daj kristal, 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 kristal. Ovako. Dobro, dosta zebanci. Ajmo da uzmemo Pixelizer i cepaj! Okej, come on! Dođite! Da vas pržim, da vas pixelujem. He, ja nja priživo. Mr. Zurkone, radi nešto za tvoje pare, za tvoje boltove. Kako je moćno oružje, brat, samo što ga... D, samo što nismo upgradeali. Trajat ću to još. Okej, neki neprijatelji malo su izdržljivi nego ostali, nego drugi. Ali neke ne veze. Prošla epizoda bila malo čudna. Jel, ono, teo sam da kažem nešto, ali nije mi nikako uspio da, ono, sasve neke rečenice. Ne znam ja šta mi je bilo juče, baš ono, ludo. A od kad sam imao onaj sudar, brate, znate da svi, mislim, ne svi, možda ne znaju svi, ali nekoliko vas znate da sam imao sudar i od tada, ono, zaboravim neke stvari i ne radi jednostavno mozak kako treba. Ali okej, nema veze. Šta je tu je? Jel tako? Okej, boga pita šta su oni ovde radili sa ovim čudovištima. Ovi pucaju. Alo bre, ko ti je rekao da pucaš? Dobro da mi imamo našeg Mr. Zurkona, on, brate, rešava sve. Njega kad upgradeom, brate, pa to će biti haos. To će biti mnogo, mnogo, mnogo. Nemoj da pucaš u njih, nemoj da mi dolaze vamo sad. Da li ima i ovde nešto? Ovdje ima zatvorene čelije, otvorene. Kako da otvorimo ove zatvorene čelije? Ajmo gore tamo, da li mi možda se penjimo tu? A što ne bi moglo? Cool, možda, našli smo kartu i vidio sam ovo, haha! A sam ja legend. A jem, legend. Živa legend. Mislim, čovjek. U, vidi ga, zlatni bolt, ne seri! To! Zlatni bolt! Kako lepo sija. Našli smo ga, to je jedini ovde. Kako ludo ovo izgleda ova maska. Pišite u komentarima da li hoćete da igramo s maskama ili bez maske. Znači ima tu više maske koje možemo da otključamo i vjerojatno ćemo ono, tu i tamo neku probavati. Staviti na našu lepu, finu, slatku, malu glavu. Nisam znao više dalje. Ovako. Da, vidimo, hajmo Zurkona da zovemo ponovo, pošto je on pri kraju. Da ubijemo ove neprijatelje, ovo je neka kao laboratorija. Ej, karta, najs, sad imamo što smo dobili.
Samo jednu, jau! Jau! Kako da uradimo? A, vidi, vidi. Znam. Ok, let's do this. Kako ste lepi, e, gušteri. Gušterčići! Odakle ovaj... What the heck, pa odakle ovi kristali nalete uvek? Gde su se sakrili? De, nisam ga vidio, brate, gde je bio ovaj kristal. Hej, Zurkone! Jao, nemam ga više! Shit! Nemam više Zurkona! Šta li ima ovde dole? Da li ja mogu tu dole? Da li ću da ginem ako... Ja mislim da hoću da ginem ako padem tu dole. Šta vi kažete? Ovde je lava. Haha, opasno je to. Opasno! Bez Zurkona, brate, osjećam se malo sam. Hej, još 10 helta imam! Hajmo malo ovo, brate. Ovo je mnogo cool oružje, sviđa mi se to tomu. Njega moramo da upgradimo pod hitom, brate, jer je to mnogo moćno oružje. Ono novo oružje ovde. Nema, ali kupili smo helta. To je sad smo kupili. I imamo 9 kristala, verovali ili ne. Možemo da upgradimo nešto veoma cool. Mali šta? Pixelizer, ne. Proton drum, brate, njega hoću, proton drum. Zvuči malo kao aerodrom, ne znam ja zašto. Ali eto. Hajmo ovako, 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 i da li ću uspeti? Neću. E, znaš šta onda? Haha, pa ja sam pametan. Ajde, onda ovako, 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 da imamo taj znak pitanja, da imamo dve veštine. Konstruktiv rezonator, imamo dve sad ili šta? Ne. Ne bih rekao. Ništa, ovih je 3 komada, ajmo da potrošimo ovde negde, ovako. I da idemo dalje. Ovde možda da otvorimo, ali prvo ćemo, čekaj malo. Dobro, tamo smo mi došli, malo me čudi što ovo nisam mogao da otvorim. Gledam što je ono tamo, tamo dole. Gledam, nije ništa. Dobro, ovde možda da lockpikujemo, ja ću to da radim manualno, znači neću da radim automatski. Za to malo trebaš da mučneš mozak, možemo to i ugasiti ako se ne varam. U stvari ne možeš ugasiti, ne možeš još ugasiti, ali posle možeš ugasiti svako svetlo, jedno bolje vidiš kako treba da ide to. Ovde imamo dva ovih, dobro, ovi dva, jedan bije ovde, jedan bije, čekaj malo, ovamo ne može tako, ovaj bije, da, tako može. A tebe ćemo jednostavno, ne može ni tako. Čekaj, ali imamo 3 ovde. Ne. E, evo ga. Ha! Malo sreća. Priznajem! Uuu, brate. Sviđa mi se kad scene da su ubacili te maske, mislim, ono, nekim igrama. Igrama? Ne, ono, kad ubaciš neko delo ili neke maske ili šta već, ono, nema tu cut scene, ali ovde su razmišljali o tome. To mi sviđa. Ok, izgleda imam boss fight. Ali prijatelji, ja moram da napravim časki cut. E ovako, sorry za cut. Nadam se da nisam zbrojao da cutujem. Ovaj, dosta je vrućina ovde kod mene. Sorry dok ja pričam, mislim dok oni pričaju što... Jao, brate, šta? Sorry što ja pričam dok oni pričaju. Ventilator sam moram da uključim jer je mnogo vrućina ovde kod mene u sobi. Oh boy, ovo neće biti lako, ali uspećemo. Ko ću ovo da koristim, pošto... ko ću da upgradim ovo oružje? To jest ove bombe. Sad ćemo uzeti... Hajmo ovo, brate, dižemo ovaj u 4 više. Šta je, ne sviđa ti se ovo, a? Jao, si ti slab. Zurkone, dođi! Dođi ovde neke municije, jer mi nestaje polako sigurno municije za ovo. Brate, si ti tvrdoglav... Tvrdoglav. Tvrdoglavac. E, šta radiš? What the heck? Gde si? Halo? Jao, žabice. Hajmo za žabice da koristimo ovo. Pixelizer. Malo municije, malo skelta.
to uvek volim. Ovaj boss nije toliko težak, ali verujte mi da će biti težih bosseva. E, ostajem polako, ali sigurno bez municije, brate. Ove bombe, brate, su veoma dobre. Ali i njih nemamo više. Pa what the heck, što ima da pucam kad nemam municije? Pixelizer. U brate, on me pogodiš, idiot. Brate, li si ti izdržljiv čoveče? Oprem. Onda skupio malo health-a i municije, tamo vidim municije. Zurko, ne. Nemamo ga. Kako skaču ove žabe? Okej, okej, sad su me uhvatili u... Nemoj da gineš ovdje, molim te, rečet. Znam da to ne valja. Dvadeset metaka, koliko toliko, nadam se da ćemo uspjeti. Ej, level up, to Zurkone. Ljubi ga, mama. Ljubi ga, deda. Ljubi ga, baba. Ljubi ga, tata. Ne, gde bacaš ovo, dobro. Ej, gotov si ti. Dosta dugo traje ovaj boss fight, mnogo cool. Hajmo Groovitron, vidjela ću onda igra, brate. Ko će vidi ovo, ne verujem. Okej, gotov si, čao. Svaki neprijatelj igra ono na svoj način, znači svaki neprijatelj ima svoj poseban ples. I yield, please don't hurt me. Tell us what you have. Hang on. Tell us what you know about Drek's plan. Whoa. Thanks. Yeah, what did he say? I can give you this info bot. You watch this one, pal. Novi info bot. I'm just gonna take five. That's it, so Mario. Greetings, Blarg imbeciles. If you're watching this info bot, you've been selected for the beta trial of my latest invention, the SK-81 Jetpack! Opa! Though initial testing had a few small nice setbacks, I'm happy to report that I worked out all of the kinks! Now you can use your SK-81 Jetpack to traverse the sky, giving you an advantage over those morons jetpack on the ground! SK-81 Jetpack! Come pick yours up at our base on Gaspar. Dr. Nefarious is not responsible for death, dismemberment, or irreparable injury to your central nervous system. Okej, cool, ajde vidimo što imamo još ovdje da pokupimo. Sve što je besplatno, tamo imamo malo municije. I ovdje imamo municije. Ostali smo bez municije, brate, znači ono bilo je baš zajebano. U ovom stvari, ovaj boss nije toliko težak i evo... Ono, brate, imaš puno mesta gdje se boriš, ali bit će bosseva gdje ćemo stvarno, ono, se pitati what the heck, je li ovo dečija igra ili šta? Tako da, ono. A ništa, ajmo da menjamo malo masku, to jest da je skidamo. Dosta smo gledali ovak kvoka. Ne, ser, imamo novu masku, pa to bre, Snaggle Beast. Evo kako izgleda. Vidi ga, nice. Okej, šta je ovdje? Mi smo odavde došli ako se ne varam. What? Da. Okej, tamo desno, levo u stvari imamo nešto. Tamo nismo bili da istražimo onaj mali deo i tu možemo. Aha, tu isto nismo bili. Opcionalno srećete Blark Warship for Weapons. Dobro, kako da ja stignu, to je vjerojatno ovaj deo ovdje. Ajmo prvo, vidimo tamo. Mr. Zurkon lives without fear, ili što je rekao. Da, to je ovdje.
No, šta ima ovde? Ej, karta, nice! Koliko? Jedna samo. Tri ipak. Dobro, imamo tri duple, treba nam pet. Da bih ja napravio jednu kartu. Okidoki! Ovo je bila secret soba, secret soba. Da li ja mogu ovdje da izlazim negde? Mogu! Okej. Ali bi me zanimalo, čekaj, outzoomuj. Šta ima tu desno? Kako ja stiči tamo? Gde nam je brod? Tamo nam je brod. A substation gde nas to vodi? Da li tu negde? Nisam siguran. Ajmo da idemo ovamo. Ne znam gde će nas ovo voditi. Ovo je malo potrošeno na Dead Space 3. Should we head to gas bar and see if we can get some? Ja volio bi da izbace neki novi Dead Space. Znači obožavam tu igru. Tu seriju. Ali izgleda da Dead Space, brate, je ono crko. Mislim da neću više izbaviti. Mada su ono pričali, ono, po forumima sam čitao da će biti par, ono, da će izaći neki Dead Space, ali za sada pa nisam teo tu, ali dobro, ovdje možemo isto da idemo negde. To jest ovdje. Ne? What? Pa, čekaj, ovdje smo mi bili. A, ovdje smo mi bili. A kako da stignem tamo? Dobro, moram da idem ovim putem, tu iza nas ima još neka mala prostorija, valjda. Ok, tu levo. Aha, to je ovo. Zar ja nisam bio tu unutra? Ne, ipak ne, druga strana. Ej, vidi ovo. Ali gdje nas ovo? Abort the war ship, e pa tu je opcionalna misija, baš tu i treba da idemo. Ok, nice. Pričali su nešto da će izaći Dead Space 4, ali u zadnjem vremenu ništa novo nisam čuo. Dead Space je veoma, veoma cool igra i voli mi ponuda da snimam na kanalu, ali puno vas ste rekli, aaa, nemoj opet Dead Space. Ali ono, brate, snimam ono što volim, brate, što volim da igram, razumete, i on, iako imam samo 50 pregleda, to nema veze. U, intruder, brate. Ko je to? Da li smo mi to? Ne znam gdje smo, da baš ovdje da i moramo. Cool. Daj da uzmemo oružje da ga dižemo na level 4. E, ovaj brod nešto je kriv. Koga pucaš? A, vidi ga. Wow! A, gdje nas ovo vodi? Ok, kontam. Karta! Jedna. Jedna kao nijedna. Ajmo, Zurkone, nemoj da spavaš. A on si upari sa vremenom koliko vidite, pa ono možeš opet da ga zoveš. Ej, Kristal, noj. Ovdje je malo tamno, brate, pa jedva vidiš ove sanduke, kutije, boksove, kako već. Okej, nice, napredamo. Ej, ko si ti? Nemoj da pucaš, Zurkone, prvo pitaj ko je, šta je. Ovo, brate, jao, vidi ovo, novo oružje. Opa, kristali. Nice! Tako da, voli bi da izlazi 2017, znači sljedeće godine, voli bi da izlazi Dead Space 7, da, Dead Space 4, a i Resident Evil 7. Pišite u komentarima koje igre bi vi voljeli da izlaze sljedeće godine ili ove godine još. Mafia 3 će izaći. To verovatno ću i da igram, ću da snimam, će verovatno sve u walkthrough i izaći će još neke nove igre, ne znam sad koje nešto, još neke nove igre će izaći ili ne znam sad koje će izaći nove igre. Znam za Mafia 3 i još nešto, ja moram da požurimo. Pa ništa, hajde požurimo. Begajte.
Nemam vremena za vas. U, brate, mili, hajde za otkone. Čekaj, mi smo našli... Da, novo oružje. A, zašto ne pucam? A, gdje mi izlaz? Tu, okej. Okay. Nisam sad teo da testiram ovo oružje, pošto sam se malo ukakio. Zbog ovog countdowna. Dobro, imamo novo oružje, sad ću imam baš kako je to oružje. Ej, znam da smo mi sve ovdje uspjeli, da, možda idemo do broda i da idemo na drugu planetu. Da se napunimo health, imamo 7 ovih kristala, da imamo što ćemo sad upgradeovati. Ajmo da nastavimo sa ovim, da kompletiramo ovo. Ovako. I da upgradeamo ovo novo Predator Launcher, kao neki rocket launcher, veoma cool oružje. Nema više, ok, 5 komada mi je ostalo. E, to je to. Daj da ga stavimo sad negde. To ćemo ostaviti ovdje, pixelizer ćemo menjati za Predatora. Ok, nice. Da, cool stvar. Prošla epizoda bila malo duža. Sad bi mogli da idemo do Veldina, jer tamo smo imali neki zid gdje nismo mogli da se penjemo. I to ćemo raditi u sljedećoj epizodi, prijatelji. Idemo samo začeti do tamo i da se odjavimo. Tamo imamo jedan secret, da vidimo da ćemo ga ovaj put naći. Prošli put kad sam bio ovdje, nisam ga našao. Ok, ja bih rekao to je to. Ostavite like, pišite nešto lijepo u komentarima. Šerujte ovaj klip sa prijateljima na Facebooku. Mi se vidimo opet u sljedećoj epizodi. Do tada, ostanite u zelen. Vidimo se i čao!